Savo, dobrodošao u Hype u studio, lepo te videti. Reci mi... Dobar dan i bolje vas našao. Hvala. Reci mi, kako si, što ima novo kod tebe? Kod mene je haotično. Danas mi je inače dan neki malo haotičan, ali generalno onako, lagano. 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 Nedavno si izdao pesmu, bio sam loš. Tako je. Sjajna pesma. Da li si ti zadovoljan reakcijama publike? Jesam. Mislim, iskreno i više od očekivano, jer nisam pretjerano nešto ni očekivao ja kao nešto od te pesme. To je neka moja stara pesma koja je stajala i želeo sam da osvežim u stvari taj neki aranžman koji je bio stari i želeo sam da ljudima se prezentujem u nekoj malo drugačijem tekstu, što bi se rekao, pošto je ovo ljubavna svetlo pesma. Pa ne, nije svetlo, nego bukvalno ovo u tekstu, jer generalno moje pesme su, mahom kada pogledaš ono tekstovi, su sve neke zemljene konotacije. I onda je ova neka onako ljubavna priča i nekako sam želeo da ljudi vide da sam ja bri emotivan. Pa to znači da si se zaljubio konačno? Nikad. Ne? Zašto nikad? Ne. Ne, šali si, eto, kao kažem, nikad. Nisam se zaljubio i teško, u stvari, ja sam ti od onih ljudi koji se zaljubi u 5 minuta i za 10 minuta se odljubi. Tako da, zato što sam ti ja skener. Ja u roku od 5 minuta vidim sve wow, a narednih 15 minuta nađem 101 manu i onda ukapiram da niko ništa nije za mene. Pa dobro, polako. A reci mi, u kojim si situacijama ti bio loš? U kojim situacijama? Pa bilo je mnogo. Više su naravno to neke moje privatne stvari, ali da sam bio loš, pa bio sam. Mislim, svi smo mi bili loši i grešni, tako da sam i ja otkrivao. Da si češće bio dobar ili loš? Po svom mišljenju, po svojim kriterijima. Dobar. Dobar. Češće sam dobar. Ali ima momenta da budem loš, a generalno ne znam, to uvijek budu... Pa možda sam najloši u tom emotivnom smislu. Zato sam i sam. A mlad si, da se srediti. Pa sad, koliko sam mlad. Relativno, mlad si, može se srediti. Spot je sniman u Dubaju, je li tako? Tako je. Kako je bilo tamo? Bilo je prelepo. Taj Dubaj je inače došao jako spontano. To je meni, tačnije pošto mi je bio rođendan i moja drugarica i koleginica Višnja Petrović je mene iznenadila tako što mi je omogućila, to jest i kupila kartu avionsku za Dubaj. I to je bio kao neki poklon i onda je tu nastao jedan dogovor gdje sam ja išao da snimam njoj spot. I to telefonom sam snimao njen i onda smo uspeli i moj. Tako smo... Dva u jednom. Dva u jednom. Da, njoj sam napravio naravno mnogo bolji spot nego što sam sebi. Ali šalu sad na stranu, mislim nekako je to bilo i logično. Mislim, ja nisam se bio nešto ni zahtevao, nije ni ona generalno zahtevna, ali, mislim, zahtevna jeste, ali u ovom slučaju ona meni veruje, pa onda ja sam taj koji je onako isto bio inicijator da se to što duže radi što više i da imamo što više kadrova da bi to ispalo što bolje, a veruj mi, ona ti je po tom pitanju ako može sve da završi za 2 sata i samo da se pali. Može tako i najbolje. Ti si perfekcionista više. Pa, zavisi u kako, u čemu, ali što se tiče tako tih stvari, jesam. Jesam perfekcionist. A evo, dotakao si se Višnje. Da li su takva prijateljstva na estradi retka? Jesu. Mada ja nekako, mislim, ja i Višnja se jesmo upoznali tačnije u realitiju. Ako to gledaš kao ima možda i neke veze sa estradom i svim tim, ali kao ono javno, ali kako bih ti rekao, od prvog dana, mislim i tada kad je Višnja i ušla u reality, ona nije ni mislila, ja mislim da ona nije ni znala da će kroz par godina i da postane pevačica. Mislim, ona je voljela da pevuši, ali nije... Sve se spontano desilo. Tako, kod nje se to stvarno desilo onako spontano. Tako da nekako jeste meni Višnja koleginica, kao i ja njoj, ali ja nekako nju znam dublje kao i ona mene i onda mislim da je to ipak onako pravo prijateljstvo. A prijateljstvo s Lunom? Ista je situacija. Je li isto lako opstalo ili je bilo nekih prepreka, nekih razmeza? Nikada nije bilo. Čak nikada nije bilo ni nekih nesuglasica između nas. Baš ono, od prvog dana naš odnos teče pitko i zdravo i zrelo i nikad nismo imali, nekako smo uvek tu jedno za drugo i u dobrim i u lošim situacijama i
podržavamo se. Ja sam generalno i takav prijatelj po prirodi. A jel se promenilo malo vaše prijateljstvo s obzirom da je to ona udata, ima dvoje dece? Samo se promenilo u smislu toga što bih voleo da više ludujemo. Ali to je prosto nemoguće. Pa ne desi... zato što je kao da neko sad ne kapira, jao, Marko joj ne omogućava ili ne daje ili tako da ne. Nego prosto je vreme, ne da. Nema dovoljno vremena. On ipak je postala majka, žena, dvoje dece su tu, male dece, tako da veruj mi, ona jedva s krajem, a sad još da uzmem i mislim, ja znam da i ona željna isto toga da se izađe, ali bit će i toga kasnije. Pa se desi nekad, si rekao nekad, Marko čuva je čerke, idemo Luno i evo provodi, ili će to tek da se desi? Pa bilo je situacija. Bilo je situacija kad je bio Bravo, onaj festival Bravo Bravo. Tako, na Kalemegdanu, kad je Anabela bila, tako je i bilo. Mislim, tada sećam se da je to veče Marko ostao sa Mijom. No, vi ste si ukazala želju da želi da izađe malo sa... I ona je tada je bila trudna. I tako da, eto, prave oni kompromise što se toga tiče. Nije to neisključeno. Mislim, i to i mora da postoji, mislim, da bi uopšte i funkcionisali. Nekako valjda to normalno. Pa naravno. E, ajdemo sad malo Blondi u tvojoj mami. Ona je gostovala nedavno kod mene. Da li tebi smeta što je ona onako slobodna, ekstravagantna? Pa meni... Nju sam isto pitao, rekla je kao da vam je smetalo i tebi i bratu pomalo. Pa meni više ne njena ekstravagancija, meni neka više smeta njen jezik, da ti pravo kažem. Jer nekad ona tako, znaš, ona nešto kaže, ali ne razmisli o posledicama šta meni može da donese, na primjer, izjavom nekom ili nešto da kaže. I onda ne volim to kad je brzopleta generalno pred kamerama, ali s druge strane to je ona i ona je takva, ona je spontana. I tako da to je znalo nekada mi zasmeta, ali sad da me pitaš konkretno, to je bilo možda i više u realitiju. Tada kad je bilo u realitiju ušlo, ja se sjećam, ja sam nju apsolutno molio bukvalno da mi ne pravi haos. Ja sam tada u tom trenutku kao ono bio super sa svima i bio sam u fazonu samo nemoj da mi direš i ne da mi remetiš mir. Mislim, ja znam da ti voliš da se igraš, ja ne, ja nisam za taj lik koji bi se svađao i raspravljao. Jer ono, ako ona krene u neki fajt i ako krene da iznosi neka svoja mišljenja, onda će neko nju da napadne, a onda ja neću moći da se odbranim u cijeloj toj situaciji, jer sam i ja takav, onako malo, imam i ja taj blondi moment, tako da volim, znaš, morao bi da stanem u zaštitu nje. I onda bi mi poremetila mir, što mi se ne bi na neki način dopalo. Pa razumem, ali reci mi, ako mogu da te pitam, kako si ono sa ocem? Super. Znači, super, one, pošto ona je, znaš, i sam... Ne, znam, naravno. Mislim, to je njena stvar, njena prošlost, njihova prošlost. Ja sam već o tome isto negde pričao i, kako bih ti rekao, njena bol i to je njeno. S druge strane, to je sve nešto bilo, mislim, davno, već u ovom trenutku dosta davno. Naravno, neke stvari se, mislim, ne zaboravljaju, ali, kako bih ti rekao, ja sa mojim ocem imam jako dobar odnos i ja i moj brat i lepo funkcionišemo. I tako da ja sam po tom pitanju ja kao ja, nemam šta tu sad nešto da zameram, možda nešto u prošlosti, ali ja sam ono, smatram da svi imamo momene da možemo malo da se promenimo i te neke stvari, tako da ipak treba pustiti vreme, ja sam u tom slučaju pustio vreme i mislim, kako bih ti rekao, mi kao mi dobro funkcioniš. Pa, lepo, pametno. Ajmo sad malo na temu Eurovizije. Može. Svi broj o tome, evo ti si prošle godine imao super pesmu, sjajan nastup. Da li imaš plan u budućnosti opet da učestvuješ na PZE? Pa, iskreno moram da ti priznam da mi se, meni se, ja volim, ja sam inače malo takmičarskog duha. I ja volim tu vrstu adrenalina, ja volim taj haos. I uživam u tome i volim to dokazivanje i volim kada imam prostor da mogu da se prikažem i dokažem u nekom drugačijem svetlu i da na neki način ispoljim sve svoje talente, a negde ta scena je to. I to je trenutno jedini festival koji mi imamo gde možeš da se uopšte i prijaviš. S druge strane, da, ja sam bio prošle godine i nisam slavno nešto prošao. To jeste, pesma kao pesma je super prošla i ono, realno, baš su mi mnogo hvalili nastup, ali nisam ušao u finale i to je nekako bilo šokantno nama kao, ali mada kada ja gledam sada, možda iz ove perspektive godinu dana kasnije, nađem ja sebi tu sad milion mana.
Svašta bi ja sada tu nešto promenio i smatram da sam i ja tada bio i brzoplet i da sam nisam mnogo o nekim bitnijim stvarima razmišljao i tako dalje. Ali sve je u svemu super iskustvo. S druge strane, eto, prošle godine je tu pesmu u stvari pisala Size MC, tako da smo, pošto ove godine je to opšti haos, jel te, kako Size je kao daje nule, pa i mi smo prošle godine dobili nulu. Size i ja od žirija, tako da ni mi nismo prošli, bili u finale i sve to dozvoljeno i legitimno, mislim. Mm-hmm. A koje se tebi, evo, recimo od ove dve, Teodore i Breskvice, po tvom ličnom ukusu, koja pesma je bolja? Pa ja sam to javno i podržao, Teodore, meni. Mm-hmm. Mislim, ja sam javno i o tome već i pričao, tako da stvarno nastup, taj u stvari kompletan paket Teodore... Mislim, držali to više za Euroviziju. Tako je. Kompletan paket Teodore mi je pravi paket. Pravi paket za to što treba i to gde treba da ide. Ja ponavljam i hiljaditu put da nemam ništa protiv Breskvice, ja čak meni ta devojka jako simpatična i volim njene pesme. Ali pričamo konkretno o festivalu, o tome šta treba, šta je bolje bilo, meni lično bila bolja Teodora. Iako je narod izglasao da je to Breskvica, ja opet ponavljam, mislim da narod samo nije razmišljao na široko, znaš. Ta pesma jeste za naše podnevlje i to će naši ljudi najbolje da razumeju, ali nekako imam osjećaj da je malo ta muzika, pogotovo u Evropi, otišla bar još jedno 10 koraka ispred i treba nešto malo svežije, novije, umerenije, drugačije, autentičnije i nekako mi je Teodora sve to. A reci mi, evo, pomenuo si reality. Kako sad posmatraš na svoje učešće? Bilo je to dosta davno. Poučno. Poučno? Da, poučno. Iskreno, već sam i rekao par puta, imam na kraju sada suma sumaru lepo mišljenje. Ja nijednog trenutka se nisam tamo nešto obrukao, nijednog trenutka nisam radio nešto loše i bio sam nekako ja i nekako sam bio spontan i to je, mislim, ja opet mnoge stvari sam kroz taj reality upoznao, a najviše sam upoznao sebe kroz taj reality. Jer nisam bio ni svestan granica nekih do kojih ja mogu da idem psihički, psihološki, što bi se reklo. Tako da me taj reality dosta tome naučio. Naučio me strpljenju. Mislim, nije me svakako, ali u smislu kakav sam bio pre njega, moje strpljenje je bilo, Gospode Bože, sada već malo i umem da brojim. Malo bolje. Ali pratiš ove aktualne reality, ove drame Janju, Šaneli, Stani, Asmi? Pa iskreno, ja sam negde pratio, ajde kažemo, taj reality možda do treće, četvrte sezone. Mm. Posle toga je to se meni pretvorilo u nešto što ja ne volim i što se meni to ne dopada. Mislim u smislu, previše mi je to sve isto i previše mi se isti ljudi ponavljaju i te priče su mi meni lično malo dosadne. Tako da kompletno sad ta priča, to sad što spominješ, da, ispratim, mislim, na društvene Baciš mreže, pogledali, na portale, kad je nešto tako baš ono ekstremno i zanimljivo. Pa ko ti je najzanimljiviji, ali imaš neku favorita? I dalje mi je Miljana najzanimljivija. Miljana? I mislim da Ja mislim da je ona neko ko definitivno treba da pobedi bar jednom u tom realitiju. Naravno, nije ni ona Cveće ni Proleće, ona ozbiljnih ispada, ali s druge strane, ona je neko ko, eto, koliko traje taj realitij, ona je i od prvog realitija, mislim, od kad je krenuo, ona je stalno svake sezone, ona je tu. Tako da, i svake sezone ona uspe da nasmeje narod. Svake sezone ona uspe da opet bude dominantna u svim tim duhovitim dramama, klipovima i tako dalje. Tako da nekako možda je njeno vreme. Ja bih volao. Ali ti zanimljivija ona ili Marija, njena majka? Pa najzanimljivije su u paketu. Obe, malo fali Marija tamo. Najzanimljivije su mi u paketu, ali nama kao narod, ali ja mislim da Miljani to ne prija. Malo koči. Da, uvek Miljana onda ne bude ona nekako. A kaži mi, su tebi ovako dosadila pitanje i da li te to nervira što evo sad si, eto, ti si se, da kažemo, uzdigao ili odvojio tog realitija, gradiš muzičku karijeru, sve to je bilo pre par godina. Ti smeta što te ovako i dalje u medijima uvek pitaju reality? Pa ne mogu, vidi, bilo bi, ja sam od onih koji se vodi pričom da je nemoj pljuvati hleb koji si jeo.
Ili bunarsko si pivo, ono to. Tako je. I nekako je, naravno, imam prava da mi se nešto ne dopada i ne, i da mogu da nešto gledam ili ne, ali ja sam svakako bio deo toga. Znači nisi od onih koji se kao stide, koji su kao ne, ja sam iznad ne toga. Ne, stidim se, mogu samo da ti kažem, ne mogu da ulazim više u dubiozu kao nekada što sam ulazio u, ne znam, neko sad komentarisanje jer ne pratim, ali možeš da me pitaš uopšteno o realitiju i nikad ga neću izbeći to pitanje zato što je opet to deo mene. A je li bi ušao opet da neka sjajna ponuda novčana i nešto baš? Pa ne znam, ja sam više lik koji bi voleo da kada bi se sad oformio neki novi reality, onda bi, ako je meni to nešto zanimljivo, onda da. Ali ovako sad da se kao vratim tamo gde sam već bio, to meni lično nije zanimljivo. Jer ne bih imao šta da ponudim novo. Mislim, a i pogotovo još sad, jer je taj reality otišao u nekom drugom smeru. Jer kada sam ja sam bio u drugoj sezoni, kada je još to bilo... Imalo smisla. Da, imalo smisla na nešto drugo. Ovo je sada već postalo... mnogo se, mislim, priča o tim međuljudskim odnosima i tako dalje. Nekako je pre bilo malo i bile igre i zezanja. Mislim, ima i sada tog zezanja, ali ne to medijski. Više kroz društvene mreže se to provlači. Dobro, dosta realitiju. Reci ti meni, bio si na promociji Karleušinoj. Hvalila te je. Šta ti misliš o njoj? Pa moje mišljenje generalno o Jeleni je da je, mislim, ono što je realna i prava istina je da je mama za show biznis. I to u svakom smislu te reči. Jako volim što je toliko hrabra, luda. I volim, ona nekako treba da bude motivator svima, i muškarcima i ženama. Da ne postoji predrasuda, kod nje ne postoji predrasuda ni oko čega. Ni oko godina, ni oko izgleda, ni oko toga šta nosiš, kako nosiš, jer je kod nje meni, na primjer, sve energija i sve ta moć motivacije i želje. Ali maštaš o saradnji s njom? Evo, sarađio si sa Sajsi, Sajsi je sarađila s njom, svi ste tu negde povezani. Da, ali ja, to su me već pitali, kako bih ti rekao, previše sam ja mala beba za jednu Jelenu Karleušu. Da dobro, možda bi to ona stesala. Ali s druge strane, ne znam ni kako bi se uklopile te naše energije. Jer ja opet mislim da su negde te naše energije malo i čak ima i slične tog ludila u sebi i tog ega velikog. I ne znam ni kako bi to ispalo. Možda ispadne wow, a možda ne bi ni ispalo. Tako da... Ne znam kako bi to... Naravno da bi imao, Bože, želju. Nikad to ne bih odbio, ali da ja budem inicijator sada svega toga... Za sad ne, možda u budućnosti. I reci mi samo za kraj, koji su tvoji planovi za budućnost? Šta da očekamo od tebe? Moji planovi su za budućnost postali takvi da više plana nemam. Ja sam odlučio i u ovoj godini sam sebi rekao da više ne želim da postavljam nikakve gigantske planove, da želim da se radujem stvarima spontano, onako kako mi dolaze, jer tako ću mnogo manje da se razočaram. Pametno. I evo, kako je krenula godina, lepo mi ide.